I evo divne poruke za sam kraj naše današnje emisije. Ona glasi sve je to ljubav, a to nam poručuje moja poslednja gošća za danas, Božica Velusis. Dobar dan i dobrodošla emisija za Beograd. Dobar dan, Tamara. Dobar dan svim gledalcima. Kako si, Božica, obzirom na to da ideš sa sajma, je li tako, direktno u naš studio, međutim, sreća pa nismo daleko. Da, sreća, niste daleko, preko puta ulice. Da, upravo idem sa sajma i utisci su jako pozitivni. Pozitivni, to je najvažnije. Evo, ja u ruci držim drugi deo zapravo knjige Sve je to ljubav, o kojem smo mi pričali i, eto, obistinilo se, je li tako, na radost svih tvojih čitalaca. Nastavak. Nastavak, da. Ovo je drugi deo knjige Sve je to ljubav. Priča se nastavlja, to sam već napomenula u prethodnim emisijama. Nastavlja se život Sofije, glavne junakinje ovog romana. Koliko je bilo teško da Sofiju razviješ dalje i da negde ostane Sofija iz prvog dela, a da opet bude drugačija i zanimljiva čitaocima i da ne skreneš sa tog nekog puta da poruka, odnosno pouka ostane ista? Da, da, upravo ja sam nastavila neki svoj tok mašte i Sofija je nastavila svoj život, da kažemo, u ovom drugom delu romana. Znači li to da će Sofija nastavljati svoj život kroz delove i delove ili ne? Da, vidjet ćemo, jer kraj drugog dela nije završen, ostaje otvoren, tako da je vrlo moguće da će biti nekih još delova. Da, Sve je to ljubav, zaista je jedna onako ohrabrujuća poruka i na samoj korici ove knjige. Da li je to možda i bio cilj da u moru knjiga, sada kad odemo na sajam, zaista možemo naći razne naslove? Ovo je naslov koji nekako nas privuče i kada pogledaš knjigu pomisliš, pa Bože, daj da ovo pročitam, nekako ohrabrujuće deluje. Da, tako je. Glavna pouka i tema ove knjige Sve je to ljubav je upravo ljubav, koja je glavni pokretač svih nas u životu i ljubav je uvek pobednik u svemu. U svemu. Evo imamo prilike da vidimo i izdanje na engleskom jeziku. Kako ide ovo izdanje na engleskom jeziku? Da li su stranci negde zainteresovani? Jesu, jesu. Da, mogu da se pohvalim da jesu i izdanje na engleskom jeziku je dostupno na američkom sajtu Amazonu. Da, tako da svi oni koji žele mogu da pronađu i tamo. E sad, Božice, ti si ovo donela slučajno, ali mi smo uzeli namerno da pokažemo našim gledalcima. Časopis Ona i Božica na naslovnoj strani. Evo, vidite kako to lepo izgleda. Nekako su se svaka čast onom ko je prelamao, obzirom na to da sam radila u pisanim medijima, pa znam šta su prelamači i ko je sklopio sve ove boje. Jesu li ljudi saznali ovde nešto više o tebi? Jesu, ljudi me već prepoznaju, recimo u Maksiju kada sam otišla sa svojom čerkicom. To je pokazatelj, verujem, i Maksi i te ostale prodavnice. Da, tako je. Da, ljudi me prepoznaju, u ovom časopisu možete pročitati i saznati nešto više o meni. Jesi li otkrila nešto što do sada nisi otkrila? Jesu, jesam. Šta, kaži nam. Otkrila sam neke svoje tajne i otkrila sam neku svoju ideju za sledeću knjigu. Da, evo, Božica je dala otvorenu podršku projektu Ćirilično pismo u tržišnoj komunikaciji, je li tako? Tako je. To bi valjalo pomenuti. Da, da, naravno. Mi smo pričali danas baš o tome u emisiji za Beograd. Da, to je projekat Ćirilično pismo u tržišnoj komunikaciji za koju sam ja dobila ponudu kao akademski građanin da odgovorim na 10 pitanja. Tako da odgovori su izloženi na njihovom sajtu. Ćirilično pismo, tržišne komunikacije. Rus Sergej bio bi glavni glumac kada bi se po vašim knjigama, kada bi se po vašim knjigama snimao film. To je odgovor, je li tako? Rus, da, da, Rade Šerbedžija. Rade Šerbedžija, kada bi se po mojom romanu snimao film, za glavnog junaka prvog dela Rusa, Sergija, izabrala bih Radeta Šerbedžiju. Ko bi bio žena? Žena? Da. Ljubinka Klarić. Ljubinka Klarić, zašto baš? Evo, interesantan izbor, ja bih rekla. To je neka moja energija, kako ja osjećam. Ne poznajem lično glumicu, ali na osnovu filmova koje sam pogledala, energiju koju osjećam vezano za moj roman. Božice, koliko ti je teško da se danas izboriš na tržištu gde to na sajmu svako brani ono što je napisao i svako je tu da negde čitaocima približi svoje delo. Pa sad imamo i autore koje poznajemo već dugi niz godina koji su pisali i za kojih su zaista dela od po nekoliko godina ili nekoliko desetina godina. Ti kao novo lice, na koji način uspevaš da se približiš čitaocima?
Kako se dobiješ? Moraš to biti malo, jel tako? Da, naravno. Mislim da nije teško, jer mislim da svako od nas posjeduje neku svoju unutrašnju energiju sa kojoj može ostvariti svoje snove i ciljeve u životu. Dobro, kada vidimo ovako lepu Božicu, svako će prići da vidi šta je ona to napisala, tako da sve to ljubav je poruka koju ti kao ličnost nosiš sa sobom i ja verujem da ćemo se viđati, tačnije znam da ćemo se viđati i dalje, ali da ćemo pratiti razvoj čitavih ovih tvojih romana. Da, naravno. Hvala Božice mnogo na izdvojenom vremenu. Ti se vraćaš na sajam? Da, da, vraćam se na sajam. Da, to je uobičajno, dobro. Dobro, želim ti naravno sve najbolje u daljem radu. Onu ćeš, magazin, ona ćeš mi ostaviti da malo prelistam pa da vidim šta si ti to otkrila. Hvala još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja bih vam se zahvalila na izdvojenom vremenu. Nadam se da smo uspjeli da vas pre svega informišemo, a onda na neki način i zabavimo. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim Jani Geiger na divnim unikatnim haljinama koje ja nosim. Nju možete pronaći na Instagram profilu koji nosi naziv Geiger donja crta Geiger. Tako ćete pronaći unikatne haljine ručno rađene za sve dame koje žele da budu jedinstvene. Hvala i cijeloj ekipi koja je realizovala današnju emisiju. Ja vam želim da ugodno provedete ostatak dana uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Doviđenje, prijatno!